Sve što idemo dalje ka kraju ovog Predloga zakona o izmenama i dopunama Zakona o vodama, stiče se utisak da to nije baš u suštini toliko dobro kao što ste vi, ministre, pokušali da nam predstavite u načelnoj raspravi. I kada govorimo o pojedinostima, jedan deo amandmana ste vi prihvatili, to ništa nije sporno, ali u suštini i ne odgovarate u pravom smislu na pitanja narodnih poslanika. Vi jeste pristojan čovek i tako se ponašate sa poslanicima i to je u redu, ali šta je suština? Kao što rekoh, idemo dalje do kraja ovog zakona, mi zapravo vidimo da ste vi ovaj zakon menjali samo zato što vam je zadato. Samo zato što ste morali, zato što su vam rekli u Evropskoj uniji, u Evropskoj komisiji. I onda ste menjali terminološki, ne radi se više u ovom konkretnom članu o pravu na eksploataciju rečnih nanosa, nego vađenje rečnih nanosa, ali ne znam zašto niste prihvatili ovaj amandman. Imam utisak kao da niste razumeli šta smo mi amandmanom zapravo hteli da postignemo. Kada smo rekli da treba da se govori o obnovljivim i neobnovljivim nanosima, pretpostavljam da trebalo bi da znate na šta smo mislili. Postoje nanosi koji se obnavljaju i oni koji su neobnovljivi. Postoje opštine, lokalne samouprave koje te nanose daju za eksploataciju bez urednih dozvola, na dođem ti, na nekakve trange-frange kombinacije, i onda se dolazi u situaciju da se i onaj obnovljivi deo zapravo pretvara u neobnovljivi zato što ga predsednik opštine da tamo nekom svom drugaru, prijatelju ili uzme pare i on eksploatišući ga potpuno uništi. I opet dolazimo do toka reke Morave kao primera. Zašto sam ja rekla da ste vi u suštini radili samo po nalozima Evropske unije? Zato što ste rekli u obrazloženju za neprihvatanje amandmana jednog da ne možete da ga prihvatite zato što su vodna područja data u Predlogu zakona, da ste za njih dobili pozitivnu ocenu Komisije Evropske unije o saglašenosti ovog propisa sa propisima Evropske unije. Dakle, zbog tog propisa Evropske unije u ovom zakonu, ministre, nema vodnog područja Kosovo i Metohija. Dakle, još jedan akt, još jedan zakon, još jedna podvala Vlade Republike Srbije gde se Kosovo i Metohija polako ili sigurno briše iz pravnog poretka Republike Srbije. Hvala.